Меморандум о сарадњи и уговор о стручном осposobljavanju zaposlenih u ime NIS-a potpisao je zamenik generalnog direktora Dmitrij Fomenko, dok je u ime tehničke škole dokumente potpisao direktor škole Milinko Babić. Cilj potpisanog memoranduma je unapređenje naučnog i obrazovnog rada u skladu sa poslovnim aktivnostima NIS-a. Takođe, u cilju obrazovanja kadrova za rad u naftnoj industriji biće formirani i zajednički timovi koji će kreirati i realizovati programe obrazovanja i usavršavanja za potrebe NIS-a. Ugovor o stručnoj obuci koji je danas potpisan predviđa i da oko 350 radnika NIS-a sa srednjom stručnom spremom bude osposobljeno za usko stručna zanimanja i stručne profile u ovoj kompaniji. Direktor tehničke škole Milinko Babić ocenio je da je način saradnje između NIS-a i tehničke škole primer dobrog odnosa gradske obrazovne ustanove i jedne kompanije. U izjavi za medije zamenik generalnog direktora NIS-a Dmitrij Fomenko rekao je da naftna industrija Srbije želi da pre svega obezbedi dovoljan broj radnika za potrebe proizvodnje nafte i gasa u Srbiji. Mi želimo da obezbedimo kvalitetne radnike. Mi želimo da obezbedimo povećanje kvaliteta tih radnika koji radi sad. Mi želimo da ljudi koji smo zaposlićemo u budućnosti, oni bi bili bi pripremljeni ne na terenu, a ovdje klasama, što je uvijek bolje nego na terenu. Fomenko je istakao i da je saradnja sa regionom Banata i Zrenjanina veoma dobra i uspešna. Većinom kod nas ljudi rade iz Vojvodine, tako i Zrenjanina, to je grad u kojem mi imamo, pored okrugu kojeg mi imamo i proizvodnju, i Zrenjanina, a postoje канцелярія за наші нафтні сервіси, так да, люди, які на краю краєва бічі запослені, то є люди, які сад живі у Зрінні, у Середньому Банату. Zamenik generalnog direktora NIS-a je ocenio i da su svi dosadašnji projekti koje je kompanija realizovala sa našim gradom ostvareni uz kvalitetnu saradnju oba partnera. Vidite, a svi projekti koje mi radimo, to je zajednički projekti. To je ne pomoć NIS-a, то є НІС заєдно з градом раді того, що потрібно і граду, і НІСу. Я іскренне не вірю йому в допомогу, я іскренне вірю йому в заєднічні проєкти. Gradonačelnik Zrenjanina magister Ivan Bošnjak je rekao da opredeljenost naftne industrije da učestvuje u raznovrsnim projektima koji se tiču svakodnevnog života pokazuje i opredeljenje grada Zrenjanina i lokalne samouprave. Mi smo se predstavili kao dobar domaćin, kao neko ko je bio zaista mesto porekla NIS-a, ali isto tako u prethodnom periodu druge neke sile se trudile da odvuku uticaj naftne kompanije odavde. Prvi put se od ove zime desilo da se NIS na velika vrata vrati u Zrenjanin i mi ćemo vidjeti da sve one pogodnosti koje grad Zrenjanin ima, a to je i sam geografski položaj i ljude koji su pre svega najdragocenija energija ovoga grada, da pre svega zaposlimo, obrazujemo i stavimo naravno u najbolju moguću ulogu čitavoj sredini, odnosno čitavoj zajednici gde je kompanija kao što je NIS prepoznala upravo te potencijale i trudit ćemo se da kroz zajedničke projekte usmeravamo i zajednički razvoj. Budućnost kompanije zavisi od ljudi, takođe budućnost grada zavisi od razvoja ekonomije i tu smo negde i prepoznali jedni druge kao pouzdane i sigurne partnere. Sve ostale državne institucije su veoma lako takođe podržale nas svojim nastojanjima i mislim da smo dali pravi primer saradnje privrede, lokalne zajednice i naravno jednog šireg konteksta kroz obrazovanje, kroz infrastrukturu i kroz druge segmente. Svečanom događaju u gradskoj kući, pored predstavnika grada i okruga, prisustvovali su i direktor bloka istraživanja NIS-a Rišat Islamov i direktor bloka servisi naftne industrije John Small.